I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati City Skylines na kanalu Ilija Gaming i u ovoj igrici gradimo grad i pravimo grad, ulice, voda, struja i tako to. Sada biram mapu. Da ne znam koju da uzmem. Sada sam ovo sortirao po koliko možemo da gradimo na njoj i nabio sam ovu mapu Grand River i ući ćemo na nju. Ovo scenario ništa, to ne, samo idemo pravu igru. I evo nas, sad će da nam uđe u igru. I evo je ova, sada smo u igri, nisam siguran da li da krenem sa ove strane ili sa ove. Ali ne, mislim da ću da ipak krenem sa ove strane, tu je bilo označeno. I krenut ću da pravim sada puteve. Po ceni merim 1000 ovih. Sad sam stavio 1020, ali može i izbrisat ću. Evo može, mislio sam da 640 krenemo. I uvek treba da se ovi kvadratići da možemo da gradimo, uvek treba da budu tako jedni do drugog, da bi što više mesta imali za gradnju, da bi izgledalo lepše. Sada sam preterao za 20 ovih para, ovih nekih tih njihovih para i to je to. Onda napravit ćemo još jednu ovde i ovde. Spojit ću sada ova dva puta. Ovde može tako, a ovde ne može mnogo, nije ravna podloga. Spojit ću ovako ovde. I sad treba da vidimo šta ćemo za vodu. Voda teče ka desno. Stavit ću ovdje, ne, na drugom kraju ću. Posle imamo i ove pumpe koje čiste vodu. Ovako. Sad ćemo spojimo vodu. I ovako ću, pa ću da ove cevi izbacujem posle iz njih. I ovako. Sad treba struju da vidimo. Mislim da je najbolje koristimo ovaj coal power plant i stavit ću ovdje na ulazak u grad da ne bi ovim drugim ljudima smetalo. Sad možemo da krenemo da pravimo zone. U stvari stavit ću prvo fabrike ću ipak da stavim ovdje i da bi, pošto njih ne zagađuje puno mislim, vjerojatno ih zagađuje, ali ne toliko puno. Zaradim ne smeta, niko tamo ne živi i sad ću stavim ovdje ove zone za život i u ovim zonama imate 3 zone. Jedna je za život, low density residential zone, onda ima ova za komercijalna zona i fabrička zona, a posle odključavamo i high density residential zone, to su visoke zgrade i isto tako za komercijalu isto visoke zgrade i kancelarije kao offices, to je kao fabrike, samo što je ne zagađuje. I evo, krenuli su prve zgrade da se grade, kuće u stvari. I ovdje, ovo vam je kao za 360 stanovnika i tako. Onda odključavamo bolnice,
škole, policiju, ove neke deponije i vatrogasce i tako te stvari. Posle parkove i sve to. Evo, krenulo što da se prave zgrade, kuće u stvari, i za ime grada ne znam, vidjet ću, vjerojatno ću smislim nešto u sljedećoj epizodi, ali stvarno ne znam. Sad nam se širi tako. Sada zašto nisam snimao? Nisam snimao zato što jednostavno mi je dosadilo da snimam. Ja sam snimao pre Minecraft i dosadilo mi je nekako, nije mi se ni svidjela ona 1.9 verzija i ja sam volao da igram mnogo na 1.8 i više ni ne postoje serveri na 1.8, barem mislim, sad već ima 1.12 i tako te stvari. I jednostavno nisam znao šta drugo da snimam. Sad sam našao ovu igricu, ovu City Skylines, i imam i Sims, bit će i Sims i dosta tih igrica. Pošto sad imam i Windows 10, mogu da povežem s Xboxom pa da snimam. A imam dosta baš igrica i sportskih, i imam i Watch Dogs 2 i GTA 5 i Battlefield 1 i FIFA 17, sada će već i FIFA 18 pa i to treba, i NBA 2K17, već izašao 2K18 i tako. I to ću isto da snimam, sad zavisi šta se meni snima. Ne znam da li ću da prelazim Watch Dogs 2 ponovo ili GTA 5, ili ću online da snimam. Pošto ne sviđa mi se puno online za GTA 5. Ne volim nekako da igram. Sad smo struju sam zaboravio da dam za ove cevi što za ove pumpe što vodu uzimaju, ali sad ću to da lepo povežem. Da se vratim na temu, i onda sam Watch Dogs 2, sviđa mi se online, ali nema puno stvari da se radi u njemu, zato neću ga snimati. Sad možda snimam Ultimate Team ili My Team u NBA 2K, i sviđa mi se mnogo i NBA Live na novi 18, pošto imam onaj EXS pa trial mogu da igram. Sviđa mi se, sad ne znam da li ću da kupim to ili 2K18. Glupo mi je sada baš dve košarkaške igrice da kupujem. Mogu da snimam Battlefield 1, a mogu da snimam i karijeru ovim sportskim igricama. Imam WWE 2K17. Sad ne znam koliko bi to vi gledali, zato što to nije baš popularno u Srbiji, a ja volim da gledam WWE. I vidjet ću sve. Sada nemam neke igrice koje bi mogao da snimam. Imam CSGO, ali ne znam koliko mi to za snimanje. Ne znam ni šta bi snimao, ne znam. Glupo mi je da snimam sada kako ja igram competitive. To mi nije nekako zanimljivo ni da snimam, i ne znam koliko bi to ljudi gledali i te sa stvari. Ne znam, imam Minecraft, ali ne bi ga igrao. Instalirao sam da vidim kakav je taj 1.12, jer ja nisam igrao još od 1.8.9, još od 1.9 u stvari, ali to je to u principu. Evo, mislim, dok sam ja ovo sve pričao, selo se, sad smo malo selo i otključali smo dosta tih stvari. Ovo je u principu taj grad, što
što sam napravio i ne znam kako će da se zove, ali to bi bilo to za ovu epizodu i ćao.